sad ću da pročitam naglas šta god pisalo. Ajde, pročitaj. Slušaj, brata, pratim ceo live, neću da uđem iz svojih privatnih razloga i ne oglašavamo se nigde, ali za 15-16 dana će videti dokaz da smo u bolnici i da će Luciji biti urađena transplantacija. I samo te molimo, kad ti kažu da skupljamo 2 godine, pošto već znaš sve, bar ti reci da smo prošle godine skupljali za terapije nekih mesec, dva. I nismo skupljali za terapije nekih mesec, dva i sad tek da nismo ni 2 godine tu, već godinu dana i da ne snimamo svaki dan. Da pročitam još jednom, evo pročitat ću još jednom za ljude, pročitat ću još jednom za ljude da ne bi preveli to drugačije. Paki, šta se mene tiče, ja sam ti ponovio 3 puta, ja šta god sam slao... Ne, zbog njih. Znači, ovo je meni stiglo. Evo, slušajte ovako, znači Lucin tata je meni poslao poruku da pročitam naglas. Izvini, Baki, Bine piše, sino čovjek je pričao kako je poslao 1000 eura, posle toga su ga blokiralo, imam čovjek dokaza. Kaže Bine da ima dokaz. Samo čitam komentar, ništa drugo. Stigla mi je poruka, znači od Lucijinog tate, da pročitam na glas šta je on meni napisao. Slušaj, brata, pratim ceo live i neću da uđem iz svojih privatnih razloga i ne oglašavamo se nigde, ali za 15-16 dana će videti dokaz da smo u bolnici i da će Luciji biti urađena transplantacija. I samo te molimo, kad ti kažu da skupljamo 2 godine, pošto već znaš sve, bar ti, reci da smo prošle godine skupljali za terapije nekih mesec, dva i sad tek, da nismo ni 2 godine tu, već godinu dana i da ne snimamo svaki dan. Ja im želim sve najbolje. Ja ih nisam vidio, to je ono što sam i ja rekao, ja ih od onda nisam ni video. Razumijem. Znam da su tad skupljali, od onda nisam čuo reč o njima i sad skoro sam ih vidio.